Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo zimnicu, paradajz u zelenoj bundi. Idemo! Oprala sam 2 kg paradajza i sada će mi trebati jedna čačkalica. Zatim ću svaki paradajz izbuckati ovako ovde gore pri vrhu gde je bila peteljka sa čačkalicom. I tako ću odraditi sav paradajz. Kada sam izbuckala paradajz, sada će mi trebati prokuvana voda. Prokuvat ću bokal vode pa ću vidjeti koliko će mi trebati. Dok čekam da voda prokuva, u veće tegle, ove moje su od 2,5 litre, stavit ću paradajz. Voda je proključala i sada ću preliti paradajz i napuniti do vrha tegle. I ovako napunjene tegle samo ću ostaviti odozgo poklopac i ostaviti tako da odstoje 15 minuta. Dok paradajz stoji u vreloj vodi, pripremit ću povrće. Treba mi jedna sveža paprika koju ću očistiti od semena i iseckati na manje komade. Ne morate sitno jer sve ide u secku. Zatim ću očistiti jednu šargarepu. Odsečit ću krajeve oljuštene šargarepi i iseći ovako na komade. Zatim će mi trebati jedna ljuta paprika. Nju dodajete po ukusu, ja ću iseći ovako jedan manji deo. U secku ubacujem povrće, šargarepu i papriku, 6 čenova belog luka, ljutu papriku i dodajem 3 vezice svežeg peršuna. I svo povrće ću sada usitniti. U jednu veću šerpu sipat ću vodu iz tegle. Prošlo je 15 minuta i nalit ću vodu u šerpu. U vodu dodajem samleveno povrće i secka. I sada ću sve promešati. Dodajem 1 supenu kašiku soli i 4 supene kašike šećera. Sve ću promešati i stavljam na šporet da se kuva. I sačekat ću da voda proključa. Evo, preliv je proključao. I sada ću dodati 50 ml sirćeta, promešati i pustiti još 1 minut da baci koji ključ i preliv je gotov. I evo, preliv je gotov i sad ću ga sipati u teglu.
Napunila sam jednu teglu i sad ću napuniti i drugu. I ovako napunjene tegle zatvorit ću sa čistim poklopcima. I ovako pripremljene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti postepeno da se ohlade. Kad se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimno. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, ostavite mi komentar i prijavite se na moj kanal. Prijatno! Prvo što ću raditi, opraću 2 kg paradajza. Paradajz sam oprala i sada će mi trebati jedna čačkalica. I zatim ću svaki paradajz probušiti čačkalicom po sredini. Zabodete čačkalicu ovako što dublje. I tako ćemo odraditi svaki paradajz. Paradajz sam sredila i sad će mi trebati jedna cvekla. Cveklu ću oljuštiti. I ovako oljuštenu cveklu iseći ću na trakice. Evo ovako otprilike ove veličine. I tako sečemo dalje. Cveklu sam iseckala, a ovde sam pripremila 4 tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. Sada ću nekoliko komada cvekle, štapića, staviti u sterilisane tegle. Tegle su inače od 750 ml. Zatim ću svaku teglu staviti po češanj belog luka. Sljedeće što radim, ređam paradajz u tegle. Evo, paradajz sam poređala i sada mi treba bokal vrele vode. Voda je proključala i sada ću napuniti tegle. Napunjene tegle samo ću poklopiti sa poklopcem i ostaviti da odstoje 15 minuta. I evo 15 minuta je prošlo i sada ću tečnost iz tegle sipati u šerpu. I tako ću raditi sa svim teglama. I sada šerpu ću staviti na šporet i dodat ću 100 ml 9% sirćeta, 2 supene kašike soli, 4 supene kašike šećera, par zrna bibera i 4-5 karanfilića. Uključujem šporet i sačekat ću da preliv proključa. I evo preliv je proključao i sada ću napuniti tegle. I evo idemo tako redom sve tegle da punimo.
I ovako napunjene tegle zatvorit ću sa čistim i novim poklopcima. Obavezno ovako sa krpom pridržite jer su vrele tegle. I na kraju ću tegle prekriti sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosimo na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!